Ova biljka ima više namena. Od njenih cvetova dobija se ulje koje se primenjuje u aromaterapiji. Od sušenih latica može da se kuva čaj. On je dobar za probavu, ali također smiruje i opušta. I sam pogled na polje oslikano lila bojom ima jednako dejstvo. Nisam znala na početku kad sam kupila salaš da ću gajiti lavandu, a sam jako želela začinsko bilje, da se bavim začinskom biljem, a sam prostor kako izgleda pored salaša zemlja, to mi je dalo ideju u stvari. I sam vidjela tako malu Provansu, da tako kažem, dalo ideju da gajimo lavandu. Elvira Nađ majka je troje dece. Najmlađa kćerka, sedmogodišnja Lara, povjerila nam je da izjave za televiziju daje još od predškolske. Ona o lavandi kaže. Meni je zanimljivo da ima fin miris i mi pravimo i ulje i sapune i prošli put kad smo tu bili, onda smo pravili i keksiće male i to mi se sviđa kada ovdje sećemo pa odnesemo kući i može i u jastog da se stavi pa ćemo bolje spavati. Ali pomažeš mami i njenim prijateljicama da prave sapune, da pripremaju sve to od lavande? Da, ja pomažem puno i mama uvek mene zove kad treba da se pomaže. Na salašu Elvire Nađu toku su dane lavande. Posjetioci imaju priliku da sede, leže, uživaju u miru, da sami beru ovu biljku, udišu njen lekoviti miris, učestvuju u izradi aromatičnih sapuna, kao i da sa domaćinima prave dekoraciju od ovog cveća.